Zdravo svima, došli smo do opštih informacija o polaganju ispita. TELK B1 ispit se sastoji iz 4 dela, lezena, hörena, schreibena i sprechena. Ovdje imamo neke opšte informacije o polaganju ispita. Što se tiče lezena, koristiti običnu olovku, upisivati u rješenje u list za odgovore, to nam je Antwortbogen, za vrijeme trajanja ispitnog dela. Dozvoljeno je pisati i podvlačiti u svesti sa zadacima. U gornjem desnom uglu možete vidjeti kako izgleda taj Antwortbogen i kako treba upisati tačan odgovor. Dakle, treba obojiti ovaj kružić običnom grafitnom olovkom, što znači da ako nešto pogrešite možete da izbrišete i da upišete, odnosno obojite kružić koji smatrate da je tačan odgovor. Hören, koristiti običnu olovku, rješenja se upisuju u liste za odgovore nakon odslušanog dela. Dakle, imate oko 5 minuta vremena da upišete tačne odgovore. Dozvoljeno je pisati i podvlačiti u svesti sa zadacima. Schreiben se također piše običnom olovkom. Tekstovi moraju biti napisani na listu predviđenom za odgovore i ne gubiti vrijeme na često brojanje riječi. I Sprechen se organizuje i polaže u ispitnom centru. Teme koje mogu doći u obzir jesu ove teme koje možete vidjeti pred sobom. Dakle, to su nam Personalien, Informationen zur Person, Wohnen, Umwelt, Reisen und Verkehr, Verpflegung, Einkaufen, Dienstleistungen, Körper, Gesundheit und Hygiene, Wahrnehmung, Motorik, Arbeit, Beruf, Ausbildung und Schule, Fremdsprachen, Freizeit und Unterhaltung, persönliche Beziehungen und Kontakte. 90 minuta imate za lesen i Sprachbausteine. Trajanje je, dakle, kao što sam rekla, 90 minuta. Lesen se sastoji iz 3 dela, 20 pitanja i tu dobijete 75 poena. Sprachbausteine se sastoji iz 2 dela, 20 pitanja i 30 poena možete dobiti na ovom delu. Prvi deo lezena traje oko 15 minuta. Vrsta zadatka koju dobijete jeste 10 naslova od A do J iz novina ili sa interneta koje povezujemo sa 5 tekstova. Samo jedan naslov odgovara jednom tekstu, što znači da 5 naslova neće biti iskorišćeno. Dobijete 5 poena po naslovu, odnosno tekstu. Ukupno ovaj deo ispita nosi 25 poena. Strategija koju možete koristiti jeste da prvo čitate naslove i podvlačite ključne reči, zatim prelazite na čitanje tekstova, podvlačite ključne reči u tekstovima koji odgovaraju podvučenim ključnim rečima iz naslova i precrtajte tekst koji smo povezali sa određenim naslovom. Dakle, uvek prvo čitajte naslove jer će vam biti lakše da vidite o čemu se radi, a zatim prijeđite na čitanje tekstova. Imam ovdje jedan primjer tačnog naslova. Umfrage, wer verwendet den Computer am häufigsten? Zatim imamo jedan primjer sličnog netačnog naslova koji će odgovarati, to jest koji neće odgovarati ovom tekstu ispod. Der Computer, liebstes Hobby von Deutschlands Frauen. I jedan isečak iz teksta koji odgovara prvom naslovu. Wer ist der typische Computerfan? I onda ispod imamo još dodatne neke informacije. Er ist männlich, jung und hat einen höheren Schulabschluss. Dakle, podvučene informacije u prvom naslovu, koji će zapravo biti tačan naslov, jeste verwendet, upotrebljavati, i Computer am häufigsten. Dakle, moramo da pronađemo nekoga ko najčešće upotrebljava kompjuter. Tekst koji odgovara, vidimo da ovdje imamo frazu der typische Computerfan i er ist männlich. Drugi deo lezena traje oko 25 minuta. Vrsta zadatka jeste čitanje teksta i rješavanje 5 zadataka sa po 3 opcije A, B ili C. Dobije se 5 poena po naslovu ili tekstu, ukupno 25 poena. Strategije koje ovdje koristimo jesu slične strategijama koje smo koristili u prvom delu lezena. Dakle, prvo čitamo zadatke i podvlačimo ključne reči, a zatim se vraćamo na čitanje cijelog teksta i rešavamo preostale zadatke. Ovdje također jedan mali savjet, možete voditi računa o negaciji, što možemo posle vidjeti u primjeru. I ono što je bitno jeste da zadaci nisu uvek istim redosledom kao i informacije u tekstu. Ovdje imamo jedan primjer zadatka. Die Lehrerin, die Bürowerkstatt gegründet hat. I ovdje će nam tačan odgovor biti wollte etwas tun, damit Behinderte einen Arbeitsplatz erhalten. Zašto će nam to biti tačna informacija? Ovdje imamo boldiran crni deo koji povezujemo sa tom tačnom informacijom. Deo iz teksta. Gegründet wurde die Bürowerkstatt von einer Lehrerin.
Sie wollte nicht länger hinnehmen, dass ihre behinderten Schüler erst ausgebildet werden, dann als Arbeitnehmer nicht gebraucht zu werden. Dakle, ona je želela nešto da uradi, da njeni učenici koji su invalidi dobiju neko radno mesto, a u suštini u samom tekstu imamo negaciju da ona nije želela da prihvati da zapravo njeni učenici koji su invalidi neće moći da nađu kasnije radno mesto. I dolazimo do trećeg dela Lezena. Vrsta zadatka koju dobijete jeste 10 situacija od 11 do 20 koje povezujemo sa oglasima od A do L, odnosno sa 12 oglasa. Samo jedna situacija odgovara jednom oglasu, za neke situacije neće biti odgovarajućeg oglasa. Dobijete 2,5 poena po situaciji, odnosno ukupno 25 poena. Strategije koje mogu da vam pomognu jesu da prvo čitate situacije i da podvučete ključne reči u tim situacijama, što možete vidjeti u primjeru ispod. Zatim da pročitate oglase, odnosno da preletimo oglase, da podvučemo ključne reči u njima i zapravo da povežemo sa ključnim rečima iz situacija i da precrtamo oglas koji smo povezali sa određenom situacijom, da nam bude psihički lakše. Dakle, na prvi pogled sve odgovara jer su neki oglasni slični. Primjer situacije jeste: Sie möchten mit Freunden in einem Restaurant essen, da das Wetter schön ist, möchten Sie gerne draußen sitzen. Ovdje smo podvukli, dakle, mit Freunden im Restaurant essen, das Wetter ist schön i draußen sitzen. Imamo dva primjera oglasa. Od ova dva oglasa će B oglas zapravo biti tačan i to zbog jedne informacije. Mi smo podvukli ovdje da želimo da jedemo u restoranu. Na oba ova oglasa možemo pročitati da se radi o restoranima, ali nam je ovdje bitna informacija da das Wetter schön ist, möchten Sie draußen sitzen. Pošto je vreme lepo, želite da sedite napolju. U oglasu B imamo rečenicu bei schönem Wetter, Garten, Betrieb. Dolazimo znači do nekih ključnih savjeta. Ovdje treba da obratimo pažnju na ključne reči, da obratimo pažnju na predloženo vreme rada i da ga se pridržavamo okvirno. Uglavnom prvo treba da čitamo situacije i zadatke, a zatim cijele tekstove. Treba paziti na zamke, dakle treba paziti na negaciju, slične reči koje mogu da nas dovuku do toga da ne uradimo tačno zadatak. Treba da isključimo opciju za koju smatramo da sigurno nije tačna, čitati uglavnom selektivno i ovdje imamo neke predloge za napredak vokabulara i sinonima, dakle sa Deutsche Welle imate dva neka linka koje možete iskoristiti kao vežbu. Dakle, ključ dobrog razumevanja jeste kombinacija vokabulara i struktura. Treba aktivno da radimo na proširivanju rečnika, treba da učimo sinonime i da radimo zadatke koji prate tekst. Dolazimo do dela Sprachbausteine, koji se sastoji iz dva dela. Prvi deo traje oko 15 minuta. Vrsta zadatka koju dobijete jeste tekst, uglavnom e-mail sa 10 praznina. Za svaku prazninu postoje 3 opcije, od kojih je samo jedna tačna. Ovdje se testira znanje o deklinaciji prideva, članovima i veznicima. Neka strategija koja može da vam pomogne jeste da vodite računa o padežu, rodu ili broju. 1,5 poen se dobije po zadatku, ukupno 15 poena. Drugi deo Sprachbausteine jeste također tekst, e-mail ili isečak iz novina sa 10 praznina. Ispod teksta je ponuđeno 15 riječi, od kojih samo 10 odgovara. Ovdje se više testira vokabular, ali i gramatičko znanje može da pomogne. Što znači da treba da vodite računa o poziciji praznog polja u tekstu, odnosno da li se ispred ili iza praznog polja nalazi veznik, imenica i glagol, i to može da vam pomogne u izboru riječi koju želite da stavite na to prazno polje. Ovaj zadatak također nosi 15 poena. Ono što jeste ovdje bitno, neki put moramo i da se oslonimo na osjećaj za jezik koji sigurno može da nam pomogne u ovom rešavanju zadatka, ali također i ovaj deo zadatka nosi 30 poena od ukupno 300, što znači da ne treba previše i da se zadržavamo na njemu, nego prosto to vreme koje je predviđeno za njega iskoristiti za njegovu izradu, ne više od toga, i fokusirati se na druge zadatke u koje smo sigurni. Dakle, neki uopšteni savjeti, obratiti pažnju na predloženo vreme rada i pridržavati ga se okvirno, ne ostavljati prazna polja praznim,
svakako imamo, ako nešto upišemo, imamo neki procenat koji može da nam pomogne da ćemo možda položiti ispit. Osloniti se ponekad na osjećaj i ne poklanjati previše pažnje ovom zadatku. Dolazimo do hören dela, traje oko 30 minuta, imamo 3 dela, 20 richtig falsch pitanja i 75 poena. Pre samog zadatka postoji vreme predviđeno za čitanje zadatka i nakon svake pauze se čuje zvučni signal. Tile 1, vrsta zadatka jeste, u ovom zadatku ćete zapravo čuti mišljenja 5 ljudi na određenu temu, dobijete 5 poena po zadatku, ukupno 25 poena. Svako mišljenje koje ćete čuti, čućete samo jedan put, i za svako mišljenje koje se sluša rešava se jedan richtig ili falš zadatak. Vreme za čitanje koje imate jeste 30 sekundi za svih 5 zadataka. U drugom delu slušanja ćete čuti razgovor, dobijete 2,5 poena po zadatku, dakle ukupno 25 poena, tekst se sluša 2 puta i također rešavate 10 richtig ili falš zadataka. Imate 60 sekundi za čitanje svih 10 zadataka. Što se tiče trećeg dela, čućete 5 kraćih tekstova koji su vezani za razglase ili vesti. Dobijete 5 poena po zadatku, ukupno 25 poena. Tekstovi se slušaju 2 puta i također rešavate 5 richtig ili falš zadataka. Što se tiče vremena za čitanje, imate 10 sekundi pre svakog zadatka. Ovde treba da obratimo pažnju na ključne reči tokom čitanja zadatka, nakon toga samo pogledom da se vraćamo na njih, da ne gubimo vreme na ponovno čitanje celog pitanja dok je audio snimak u toku. Dakle, ovde je jako bitno da aktivno slušamo, dakle da ne čitamo u isto vreme dok slušamo, jer ne možemo da odradimo te dve aktivnosti u potpunosti, jer zapravo te dve aktivnosti zahtevaju isto vreme i sličan vid procesuiranja. Ako stignete, možete da zapišete kratku ključnu reč koju čujete, a ne stižete da je pronađete u pitanju, a čini vam se da može biti značajna kao odgovor. I uopšteni savjeti, obratiti pažnju na ključne reči u zadacima, pre početka teksta proveriti da li se tekst sluša 1 ili 2 puta. Ako se sluša 1 put, to znači da usmeni tekst nije komplikovan. Zadržavati fokus na slušani tekst, u slučaju da misli odlutaju, naravno ne paničiti, nego smirano vratiti fokus na usmeni tekst, isključiti opcije koje smatramo netačnim i odgovoriti na sva pitanja, nikako ne ostavljati prazna polja, slušati uglavnom selektivno i mali savjet je za samu pripremu ovog dela ispita jeste da sa vremena na vreme slušate neki regionalni radio ili gledate neku regionalni televizijski program. Takođe pogled na austrijski ili švajcarski TV ili radio program je takođe koristan, jer prosto može da se desi da u samom hörenu čujete neki regionalni govor, malo drugačiji izgovor koji može možda da vam se učini teškim, međutim ako se unapred pripremite sa prosto samo razumevanje tog akcenta može da vam pomogne u izradi ispita. I ovde takođe imate predloge za napredak u razumevanju slušanih tekstova. Dolazimo do dela Schreiben. Ovaj deo traje oko 30 minuta. Dakle, 30 minuta imate da se upoznate sa zadatkom i da napišete vaš tekst. Tip teksta za zadatak jeste pisanje neformalnog e-maila prijatelju ili pisanje poluformalnog e-maila. Dakle, ne dobijate izbor, nego prosto taj zadatak koji dobijete na samom testu jeste pisanje ili neformalnog maila ili pisanje poluformalnog e-maila. Neki uopšteni savjeti. Čitanje postavke zadatka je veoma važno. Treba da ispratimo obim tokom pisanja i potrebno je ispuniti zadatak u predviđenom obimu. Tekstovi treba da imaju jasnu strukturu, čak i vizuelnu, i tekst mora imati formu pisma, odnosno e-maila. Dakle, mora sadržati Anrede, Haupttext i Grußformel. Ukoliko dobijete jedan zadatak koji možete dobiti na ispitu, može izgledati ovako. U gornjem delu imate situaciju, ovde je to obeleženo ovom žutom bojom.
Sie wollen in Stuttgart weiter studieren und suchen ein möbliertes Zimmer. In den Stuttgarter Nachrichten lesen Sie folgende Anzeige. Dakle, možete dobiti zadatak gde ćete pročitati neki oglas i gde treba zapravo da odgovorite na taj oglas. Prva informacija jeste, odnosno prvo na što se treba fokusirati, schicken Sie eine E-Mail. Dakle, čim vam stoji da treba da pošaljete e-mail, sam vaš Schreiben treba da sadrži sve delove koji sadrži jedan e-mail. Dakle, pošiljalac, primalac, obraćanje i pozdrav, o tome ćemo malo kasnije u primjeru. Schreiben Sie etwas zu allen 4 Punkten. Ispod ćete dobiti 4 zadatka na koje treba da date odgovor. Dakle, ovo 4 Punkten se zapravo odnosi na ta 4 zadatka. Überlegen Sie sich dabei eine passende Reihenfolge der Punkte. Dakle, treba obratiti pažnju kojim redosledom ćemo pisati oglas. Dakle, ne treba ovi zadaci da nam budu prosto izmešani, nego da imaju neku jasnu strukturu. Vergessen Sie nicht Betreff und Anrede. Betreff bi nam bio subject kod nas, dakle, tema o kojoj ćemo pisati u e-mailu. Anrede je obraćanje osobi koji pišemo, und schreiben Sie auch eine passende Einleitung und einen passenden Schluss. Dakle, svaki e-mail treba da sadrži adekvatan uvod i adekvatan kraj. Evo ga primjer jednog Schreibena. Dakle, ovdje pišemo osobi, dakle, ovdje navodimo zapravo e-mail osobe koje pišemo, betreff, šta je tema našeg e-maila i onda krećemo sa obraćanjem. Crvenom bojom je obeleženo ovde način na koji možemo da započnemo neke rečenice i fraze koje možemo da koristimo u tipu pisanja ovakvog e-maila. Dakle, slijedi nam obraćanje. Kada ne znamo kome pišemo, jako je bitno persirati. Nakon obraćanja, sehr geehrter Herr Sommer, ukoliko imamo obraćanje ženskoj osobi, sehr geehrte Frau, na primjer Sommer, ili ako ne znamo kome se obraćamo, uvek se možemo obratiti sa sehr geehrte Damen und Herren. Nakon toga stavljamo zarez i e-mail krećemo malim slovom. Probajte da ne započinjete svaki e-mail sa ich ili wir, već možete probati da započnete nekim drugim frazama ili rečima, mestima ili vremenima, kao što ovdje stoji in der Zeitung habe ich ihre Anzeige gelesen. Im Oktober möchte ich nach Stuttgart umziehen. Es soll ruhig sein. Zatim smo krenuli, jednu rečenicu smo krenuli subjektom ich bin Student. Također možemo rečenice krenuti i nekom zavisnom rečenicom poput wenn rečenice i tako dalje. Na kraju imamo neku frazu koju uvek možemo da iskoristimo u ovakvim tipovima Schreibena. Ich hoffe bald von Ihnen zu hören. Pišemo pozdrav mit freundlichen Grüßen, nakon pozdrava nema zareza i potpisujete se. Žutom bojom sam obeležila ovdje gramatiku koju možete ovdje koristiti i koja zapravo jeste i gramatika koju ste učili na ranijim nivoima, što znači da nije previše teško. Dakle, imamo perfekat, habe gelesen, imamo veznike poput deshalb, wenn, das, imamo zu plus infinitiv smo učili na B1 nivou, imamo konjunktiv es würde, stören, modalne glagole. Dakle, bitno je da negde pokažete da poznajete gramatiku sa B1 nivoa. Naravno, nije bitno iskoristiti svu gramatiku sa B1 nivoa. Ovo je neki primjer, da kažem, savršenog Schreibena. Ono što se toleriše jeste da vi zapravo možete pogrešiti i perfekat i particip, da možete da ne stavite u zavisnim rečenicama glagol na kraj. To ne znači da nećete položiti, zato što postoje kriterijumi o kojima ćemo kasnije pričati, gde se zapravo ocenjuje posebno gramatika, posebno strukture, posebno komunikativna situacija, o tome ću za neki minut. Dakle, ono što je potrebno jeste da tekst ima jasnu strukturu u vidu uvoda, glavnog dela i zaključka, da posle obraćanja stavimo zarez, a zatim da krenemo pisanje e-maila malim slovom, da posle pozdrava ne stavljamo zarez, ispod se potpisujemo i da je ovaj deo, da je ovakav zadatak pisan u formi poluformalnog e-maila.
Ovdje imate također neke redemitel koje svaki put možete koristiti za pisanje ovakve vrste e-maila. Dakle, kako možemo da se obratimo nekome, anrede, kako uvek možemo da započnemo pisanje ovakvog e-maila. Dakle, vielen Dank für Ihren Brief oder danke für Ihren Brief vom 2. Februar. Ili ako smo vidjeli neki oglas. Sehr geehrte Damen und Herren, Ihre Anzeige in der Süddeutschen Zeitung habe ich mit Interesse gelesen. Također lepo u ovakvim vrstama e-mailova koristiti konjunktiv 2, zato što je to neka vrsta formalnog obraćanja. Tako da je svakako u tim situacijama lepo iskoristiti učtiv način obraćanja. Uvek možemo završiti rečenicama poput ovih ovdje. Über eine baldige Antwort würde ich mich sehr freuen. Ich freue mich auf Ihre Antwort i tako dalje. Dakle, postoje neke fraze koje uvek možemo naučiti na pamet, a koje prosto mogu da uđu u taj obim riječi koji nam je potreban za pisanje. I na kraju imamo odpozdrav mit freundlichen Grüßen oder viele Grüße i zatim ide vaše ime. Također, vaš zadatak može izgledati ovako. Dakle, možete dobiti da pišete ili formalni e-mail ili neformalni e-mail. Ne možete birati na samom ispitu. Ovdje također imamo situaciju. Ein Schweizer Brieffreund sucht junge Leute für gemeinsame Sommerferien. Er hat ihnen folgende e-mail geschrieben. Uglavnom ćete u ovakvom tipu zadatka dobiti e-mail na koji treba da date odgovor. Zadatak je zapravo sličan prethodnom. Znači, kaže ovdje schicken Sie eine e-mail, dakle treba da napišemo e-mail, znači treba voditi računa o tome kako izgleda e-mail i uglavnom će takvi zadaci biti. Može da se desi da dobijete da pišete pismo, samim tim onda nećemo imati one elemente poput betrefa, odnosno teme koje ćemo pisati u pismu, poput e-maila, zapravo osobi koje pišemo i tako dalje. Dakle, ovdje treba da napišemo nešto za sve 4 dobijene tačke. Treba da vodimo računa o redosledu tačaka u samom zadatku, da ne zaboravimo kome se obraćamo, da ne zaboravimo betref i također da imamo odgovarajući uvod i odgovarajući zaključak, odnosno kraj. I ovdje imamo također jedan primjer ovakve vrste, dakle, neformalnog e-maila. Dakle, imamo deo gdje smo napisali kome pišemo, betref, odnosno tema o kojoj ćemo pisati u e-mailu i slično kao i u prethodnom e-mailu, crvenom bojom su obeležene fraze koje možemo koristiti, žutom bojom je obeležena gramatika. Dakle, opet možete vidjeti da se ponavlja gramatika i sa prethodnih nivoa, da je samo negde bitno iskoristiti, evo, poput damit rečenica koje smo učili na B1 nivou. Dakle, imamo, što se tiče zavisnih rečenica, weil, das, wenn, damit, od veznika još i den. Koristili smo modalne glagole. Koristili smo rečenice koje koristimo kao zavisne rečenice. Kao što je ovdje schreib mir doch, wie teuer diese Ferien ungefähr kosten. Dakle, imamo obraćanje, halo, zatim posle toga imamo zarez, krećemo malim slovom i na kraju imamo otpozdrav i neku završnu rečenicu, also schreib mir bald, damit ich mit meinen Eltern sprechen kann. Dajne i potpisujete se. Kao i u prethodnom šajbenu, dakle i ovdje je potrebno da tekst ima jasnu strukturu, da posle obraćanja stavimo zarez, zatim krenemo e-mail malim slovom, da posle pozdrava na kraju ne stavimo zarez i da je pisan u formi neformalnog e-maila. Također imamo i redemitel koji koristimo za ovakav tip šajbena. Ovdje je još i lakše naučiti neke fraze unapred. Dakle, uvek kada se obraćamo prijatelju, rijetko kada ćemo krenuti e-mail sa sehr geehrte oder sehr geehrter, najčešće ćemo krenuti sa frazama poput liebe, oder liebe Claudia, lieber Tobias, hallo Claudia, hallo Tobias. Nakon zareza krećemo malim slovom i ovo su neke rečenice koje uvek možete da iskoristite. Vielen Dank für deinen Brief, ich habe mich darüber sehr gefreut. Uvek će vam neko poslati pismo, naravno umjesto brief možemo da iskoristimo reč für deine e-mail ukoliko je u pitanju e-mail. Uvek možemo da pitamo tu osobu sa kojom se dopisujemo, wie geht es dir, mir geht es zurzeit super.
oder leider nicht so gut, weil i vi ste već time sigurno napisali 20-ak, 30 reči i onda prelazite na zadatak. Takođe imamo i rečenice koje možemo koristiti kao zaključak i da ovde imamo primere koje možemo iskoristiti za pozdrav. Ovo su nam neki kriterijumi za ocenjivanje za modul Schreiben. Dakle, imamo kriterijum koji uzima u obzir upotrebu svih postavljenih tačaka. Što to znači? Dakle, ako ste vi, samo ću se vratiti na jedan primer, dobili ovde pitanja na koje treba da odgovorite. Imamo Erlaubnis der Eltern, wann und wie lange können sie bleiben, mögliche Probleme und fragen sie nach den Kosten. Dakle, to su nam te 4 tačke na koje treba da odgovorimo. U ovom kriterijumu prvom se zapravo samo uzima u obzir to na koliko tačaka ste vi dali odgovor. Ako ste odgovorili na sve 4 tačke, dobijete maksimalan broj poena za ovaj kriterijum. Ako ste odgovorili na 3 tačke, dobit ćete nešto manje poena. Tako da taj prvi kriterijum uzima u obzir samo odgovor na te postavljene zadatke. Drugi relevantni kriterijum za ocenjivanje jeste komunikativna situacija. U komunikativnu situaciju se podrazumeva to da li smo pisali formalni ili neformalni e-mail, da li smo persirali ili nismo persirali, da li smo zapravo odgovorili na taj postavljeni zadatak. Imamo treći kriterijum, gramatika, gde se zapravo i testira vaša gramatika. Dakle, ako ste vi odgovorili na sve tačke, dobijete maksimalan broj poena. Nemojte da vas brine to ukoliko pogrešite ili deklinaciju prideva, ili upotrebu padeža, ili prošlo vreme, taj kriterijum ćemo zapravo ocenjivati u ovom trećem delu. Ovo je sada što sam ukratko i objasnila. Dakle, prvi kriterijum za ocenjivanje podrazumeva to koliko je tačaka obuhvaćeno u tekstu. Drugi kriterijum za ocenjivanje podrazumeva kakva je struktura teksta, dakle da li je napisano formalno ili neformalno, da li imamo uvod, glavni deo i zaključak. Podrazumeva logični redosled tačaka, povezivanje rečenica i delova rečenica, kao i upotrebu vokabulara. I treći deo zapravo podrazumeva širinu spektra i vladanje gramatikom, dakle tu treba da vodimo računa o oblicima glagola, složenim rečenicama, tipovima složenih rečenica, o pravopisu i pravopisnim znacima. Na kraju, ukoliko imamo vremena, fokusirati se pre svega na ove neke stvari. Dakle, imamo takozvanu check listu. Dakle, prvo proverite kongruenciju glagola. Nemojte toliko da se bavite padežom, deklinacijom prideva, koliko kongruencijom glagola. Dakle, da li se glagol i lice u samom Schreibenu slažu. Treba proveriti poziciju glagola i subjekta, dakle da li nam je glagol na drugom mestu ukoliko nam je obična obaveštena rečenica, ako imamo zavisne rečenice, da li je glagol. Na kraju, voditi računa o interpunkciji, malo pre sam naglašavala, kada se obraćamo stavljamo zarez, pa krećemo malim slovom, znači to su neke stvari na kojima možete dobiti poena koje možete unapred naučiti. Voditi računa o ličnim zamenicama, kada kažem lične zamenice, pre svega mislim na lične zamenice koje ćemo koristiti kao što su ich, mich, mia, mein, ili ako nekome ne persiramo, da li ćemo mu se obratiti sa du, dich, dia, prisvojena zamenica dein, ili ako nekome persiramo sie, sie, ihnen i ia. I proveriti formu. Da li imamo uvod, da li imamo glavni deo i da li imamo zaključak. Ovako vam izgleda taj Antwortbogen koji dobijete na samom ispitu. Dakle, treba voditi računa pre svega, kao što sam na početku napomenula, da bude i vizualno dobro. Dakle, ako pišemo e-mail, u jednom redu neka vam bude obraćanje, stavljamo zarez, prelazimo u drugi red, neka vam svaki zadatak na koji treba da odgovorite bude novi red, da bi bilo sve preglednije. Dolazimo i do posljednjeg dela, do dela Sprechena. 20 minuta imate za samostalnu pripremu za sva 3 dela Sprechena, uključujući upoznavanje sa zadacima i prikupljanje ideja, a zatim sledi oko 15 minuta samog ispita. Ispit se radi u paru i obavezni tip teksta za zadatak jeste ovaj. U prvom delu se upoznajete sa partnerom, u drugom delu razgovarate o određenoj temi i u trećem delu sledi zajedničko planiranje određenog događaja.
Predviđeno je da se u pripremi zapišu beleške u vidu teza, ali je naravno preduslov za polaganje samog ispita da slobodno izlažete. Dakle, da ne čitate sve sa samog papira, već da pričate sa partnerom. Naravno, na B1 nivou nije toliko bitno sve to kao i na samom B2 ispitu, ali prosto ne treba čitati sve sa papira. I naravno, aktivno slušati partnera dok govori. U prvom delu je ovaj zadatak koji dobijete na samom ispitu. Dakle, ovo može da stoji ispred vas i ovo možete koristiti kao pomoć. Dakle, treba da se upoznate sa vašim partnerom. Ovdje je jako bitno da razgovarate sa njim, da postavljate pitanje i da odgovarate na pitanje. Dakle, da ne bude monolog, da ne bude predstavljanje vaše ličnosti. Ovo su nam neka pitanja i odgovori koje možete upotrebiti u ovom prvom delu i sva ta pitanja i odgovor ste sigurno učili pre samog B1 nivoa. U ovom prvom delu na početku uvek možete postaviti pitanje können wir duzen, da li možemo da budemo na ti, naravno i ne morate da postavite to pitanje, već odmah možete krenuti sa persiranjem. Ako ne postavite pitanje, da li možemo biti na ti, onda uvek treba krenuti sa persiranjem. I ova lista pitanja je nešto što uvek možete upotrebiti na samom ispitu. Možete očekivati i neko pitanje od samog ispitivača i to su uglavnom pitanja poput Was sind Ihre Hobbys, ako ih niste spomenuli, ili Was machen Sie gerne am Wochenende i tako dalje. Dakle, potrebno je da postavljamo pitanje partneru i da odgovaramo na pitanja, dakle da vodimo razgovor i da ne držimo monolog. Drugi zadatak koji dobijete izgleda ovako. Dakle, dobijete sliku. Uz tu sliku čitate određeno mišljenje na određenu temu. Ovdje nam je, na primjer, tema Gruppenreisen i dakle ova devojka je u samom ovom tekstu navela svoje mišljenje o toj temi. Vaš zadatak jeste da zapravo prepričate šta ste pročitali, odnosno prvo možete uvek predstaviti ovu osobu koju imate na slici, koja je ona, šta je ona po zanimanju, koliko ima godina, da prenesete šta je ona rekla u tekstu, a zatim i da kažete vaše mišljenje o tekstu. Ovdje je također bitno da bude razgovor u pitanju. Dakle, kada završite vaše izlaganje, uvek možete pitati partnera šta ste vi pročitali, koju ste vi temu dobili, a zatim treba da postavljate jedni drugima pitanja na tu temu. Ovdje je također potrebno imati jasnu strukturu, dakle potrebno da imamo neki uvod, da prepričamo tekst, možemo se uvek vezati za naše iskustva, za situaciju u zemlji, na određenu temu uvek možemo navesti prednosti i mane, postaviti pitanja partneru i odgovoriti na pitanja i uvek pripremite Redemitel. Neke od tema koje mogu da dođu u obzir jesu Gesundheit, Familie, Reisen, Ausziehen und alleine wohnen, Arbeit, weit weg von zu Hause, Urlaubspläne i tako dalje. Tu neku listu uopštenih tema ste dobili i na početku. Ovo su Redemitel koje možemo da koristimo u ovom delu šprehena, dakle kako možemo da predstavimo temu, kako možemo da iskažemo svoje mišljenje, kako možemo da pričamo o našim iskustvima i da spomenemo eventualno situaciju u našoj zemlji. I dolazimo do posljednjeg zadatka u ovom delu. Zadatak koji dobijete na ispitu izgleda ovako. Dakle, uvek ćete dobiti temu Gemeinsame Aufgabe lösen. Ispod će biti napisana situacija koju treba pročitati, jer nije bitno samo da pročitamo parti, treba da organizujemo neku žurku, već treba da pročitamo situaciju, zapravo kakvu žurku organizujemo, šta se to dešava da bismo organizovali tu žurku. U ovom delu ispita je bitno da obratite pažnju na V pitanja, zato što ta V pitanja će vam se ponavljati u svakoj vrsti ovakvog zadatka. Dakle, ako organizujemo žurku, uvek ćemo navesti ko organizuje, kada organizuje, šta organizujemo, koliko para, koliko ljudi, a sva ta V pitanja možemo preneti i na druge teme. Organizovanje putovanja, ko ide, kada ide, koliko para i tako dalje. Zajedno planiramo, nikako monolog, dakle, uvek dajte predlog, ali sačekajte i da vaš partner vama da neki predlog i naravno odgovarajte na predloge partnera. Također pred sobom ovdje možete vidjeti i teme koje mogu da dođu u ovom delu. Eine Party oder eine Reise oder einen Ausflug organisieren, den Nachbarn helfen, etwas zusammen lernen, einen Kurs zusammen besuchen i tako dalje. Redemitel koje možete koristiti u ovom delu. Dakle, šta možemo da iskoristimo od Redemitel u uvodu,
kada želimo da izrazimo kako nam se dopada ideja partnera ili kako nam se ne dopada ideja partnera, fraze koje možemo koristiti za podelu zadataka, kako možemo prihvatiti zadatke, kako možemo izraziti nesigurnost, kako opet možemo davati neke predloge i kako možemo završiti razgovor. Ovdje također imate listu i korisnih glagola za ovaj deo, kako se ne biste ponavljali rečima koje možda znate sa A1 i sa A2 nivoa. Dakle, neki uopšteni savjeti za ceo deo šprehena. Dakle, partneri nisu konkurencija. Također je u redu da bacite pogled na beleške, ali naravno ne da čitate sve sa papira, da se samostalno korigujete u govoru. Dakle, ukoliko primetite grešku, možete se u tom trenutku prepraviti i to vam se neće računati kao greška. Uvek možete pomoći partneru ukoliko vidite da nije siguran ili da ne može da završi rečenicu, uskočite i uvek možete napraviti kratku pauzu za razmišljanje. Ovdje imamo 4 kriterijuma za ocenjivanje. Dakle, prvi kriterijum jeste sposobnost izražavanja koji podrazumeva širinu spektra i vladanje vokabularom, vladanje frazama na određenu temu. Dakle, zatim imamo savladavanje zadatka, podrazumeva to kako ste razumeli postavljeni zadatak i da li ste odgovorili na njega. Dakle, ukoliko je zadatak bio organizovanje žurke, da li ste uspeli sa partnerom da dogovorite kako ćete organizovati žurku. Treći kriterijum jeste formalna ispravnost koji zapravo podrazumeva vladanje gramatikom. O tome smo već i ranije pričali i četvrti kriterijum koji naravno ranije nije postojao jeste izgovor i intonacija. Dakle, opet je ovdje bitno znati da ako vi savladate zadatak, na sve ste odgovorili, u tom delu dobijete maksimalan broj poena. Ako pogrešite gramatiku, vama će biti, zapravo dobit ćete manji broj poena na gramatici. Potreban broj poena za prolazak jeste, dakle bitno je da minimum imate 180 poena od 300 poena, od toga je bitno da imate 135 poena na pismenom delu i 45 poena na usmenom delu. I ovdje se nalazi tabela samog ocenjivanja, dakle kao što ovdje vidite, ukoliko budete imali 179,5 poena, niste položili, dakle od 180 pa naviše polažete. Ukoliko imate od 270 do 300 poena, ocenjuje se sa sehr gut i onda idu dalji kriterijumi za ocenjivanje. Hvala puno.